Prva asocijacija na Beograd je svakako ovo. Deluje nemoguće da se prepoznatljivi cvrkut vrabaca probije kroz ovakvu buku. Tako polako počinjemo da zaboravljamo na njih. Gde su ovaj beogradski vrabci? Odleteli očigledno. Šta im smeta? Šta ne valja tu? Je li imate neku ideju? Možda previše buka. A kada ste poslednji put čuli cvrkut vrabaca? Pa nisam skoro, pošto na Banovom Brdu živim i tamo nema vrabaca. Nema ih ni tamo? Ne. Pa ja konkretno u Zemunu vidim vrapce. Pa žali se ljudi, kaže, pre bilo mnogo više. E, nije tačno. Uz malo truda, ipak mogu se pronaći. Utisak da ih je u Beogradu pre bilo mnogo više nije vas prevario. Na povremene promene staništa osuđene su gotovo sve vrste. Sigurno da u Beogradu sad ima manje vrabaca nego što je bilo pre 20-30 godina. Ali to je posljedica zato što ima manje rasutog đubreta koje vrabac jede. S druge strane i druge vrste su počeli naseljavaju gradove i urbane sredine zato što je čovjek svu hranu pokupio sa polja. Za status vrapca kao simbola Beograda kriva je umetnost. Kako to već i biva, simbol je odabran slučajno uz par nelogičnosti. Vrabac je izabran i to Dživžan, to je seoski vrabac, a ne gradski vrabac koji je beogradski. To ukazuje nešto da često se takve stvari rade bez kontakta sa stručnjacima. To pesnike, evo, palo mu na pamet vrabac, zaljubio se vrapca, pa je tako došlo i vrabac na, kao simbol Beograda. Ipak, tačan podatak koliko ih je bilo, a koliko ih ima sada, nije moguće dobiti. Stručnjaci umiruju i kažu da, iako vam možda nedostaju, vrapci nikada neće nestati. Kažu, dok je nas, bit će i njih.